Svakoga jutra on rano rani, skoči u kadu, zatim se hrani. Ćao Armando, u igru kreće, probudi cveće. Igra se loptom, zatim sa lavom, nilskome konju dobar dan kaže. Njegov smešak vole prijatelji svi, a njih je 303. A što? A što? Jer to je Pimpa, eto zato. Jer to je Pimpa, eto zato. Jedan dan u povrtnjaku. Aj. Nešto nije u redu? Da, Luk i Šargarepa. A šta su uradili? Nema ih, ne mogu da ih nađem. A idem da ih potražim. Šta misliš gde su? Biće da su u bašti kao i obično. Au! Da li te boli? Idem u povrtnjak po Šargarepu. Hoćeš li sa mnom? Ne, hvala. Sviđa mi se da ostanem u svom oklopu. Ali tamo ima salate, znaš? Onda idem. Gde smo? U bašti. Dobrodošle. Hoćete li salate? Tražim Luk. Znaš li gde je? Tamo dole gde je paradajz. Idem da vidim. Jesi li gladna, ha? I onda krastavac sretne Tiku i reče: Ćao ti, kretino! Smešno je, zar ne? Veoma! Ćao ti, kretino! Namerno si došao da ga vidiš. Da, tražila sam i Šargarepu. Tamo je napred. Hvala. Ćao, paradajščino! Mora da je ovde. Šargarepa nije gotova. Ova ovde? Da, donesi dole, molim te. Otvorit ću ti vrata. Ove su već gotove, ove još nisu. Hoćeš da vidiš kako radim? Naravno. Tako, sviđa ti se, a? Veoma. Verujem ti, to je umetničko delo. Ja sam veliki vajar Šargarepa, zapravo najveći. Da. Wow, čestitam. Ali sad moram da idem. Ćao. Ćao. Pogledaj. Brzo, moramo da idemo. Poznajem ga. Može da nas prati. Bežimo onda. Uđi u oklop. Ja ću te odvesti kući. Je li iza nas? Da, pobegle smo mu, zar ne? Da. Sjećaš se šale koju je pričao Luk? Ćao, Armandino. Ćao. Zašto plačeš? Zbog Luka. Jesi li ga uzela? Ne, jako je simpatičan. Zasmejava do suza. Čuj ovo. Krastavac kaže tikvi. Ćao ti, kvetino. Kakva glupa priča. Ćao ti, kvetino. Jer to je Pimpa, eto zato.